15 minuta posle ponoći upravo smo ispratili naše goste i svoje Escobara, Lečak, Hila, Žiofreja i nastavit ćemo razgovore i verujem da ćemo moći u danima koji su pred nama, makar za jedan mali deo, da postignemo neko kompromisno rešenje, pošto je jasno da oko tablice i oko nekih većih pitanja do takvog rešenja ne može da dođe uopšte. Naravno, i ovo što se nadam, nije ništa sigurno i potrebno je mnogo garantija, mnogo još rada, ali u danima koji su pred nama radit ćemo i dalje vredno da pokušamo da obezbedimo i sačuvamo mir za naš narod, a da istovremeno osiguramo budućnost za opstanak Srba na Kosovu i Metohiji.